sportu. Moj sagovornik je Stefan Veljković. Pričamo o uspesima pirotskih plivača, kako kluba osoba sa invaliditetom, tako i plivačkog kluba Sveti Sava. Stefane, najpre hvala na vremenu. Evo da čujemo, izvestili smo u Bugarskoj 6 medalja za pirotske plivače, osobe sa invaliditetom, pa evo da ih pomenemo i da kažemo koliko je važno samo učešće na ovakvom jednom turniru. Da, hvala na pozivu. Za nas je, da kažem, jako bitno. To je turnir koji se organizuje unazad nekoliko godina. Sklopili smo prijateljstvo sa Fondacijom Vodeni put, tako se zovu domaćini takmičenja. Tako da nas svaki godine pozivaju na ovom takmičenju. I da kažem, u veoma jakoj konkurenciji bili su i plivači iz Turske, Bugarske i mi iz Srbije. U veoma jakoj konkurenciji uspeli smo da osvojimo tih 6 medalja. Predstavnici našeg kluba su bili Stefan Ćirić, koji se takmiče u kategoriji S14, Marko Krstić, koji se takođe takmiče u kategoriji S14, i Ivana Mitrović, koja se takmičala u kategoriji S7. Što se tiče, da kažem, samih kategorija, na osnovu svog invaliditeta plivači imaju te neke kategorije. S7 kategorija je za osobe sa fizičkim hendikepom, S14 je kategorija za osobe sa intelektualnim poteškoćama. Tako da, to je prvo takmičenje ove godine. Šta je ono što vas očekuje u narednom periodu i kako teku pripreme? Još smo, da kažem, sad smo u fazi priprema, treninga, naredna takmičenja kreću opet od septembra, tako da vidjet ćemo, čekamo kalendar i spremamo se tako. Do tada svakako trenizi na zatvorenom bazenu, ali verujemo tokom letnjih meseci na otvorenom. I prošlog puta smo pričali o tome. Da, nadamo se da će nas vreme služiti, da možemo što više da budemo napolju i da treniramo. Tako da vidit ćemo tamo od jula mesta, prebacujemo se na otvorenom bazenu. Ognjen, član plivačkog kluba Sveti Sava, je osvojio medalju iz Kruševca, to je prošle nedelje održano. Evo da čujemo kako je bilo to takmičenje i kako ste vi kao trener zadovoljni. Isto jako takmičenje u konkurenciji, dakle, od 470-80 plivača. Uspeli smo da osvojimo medalju. Ognjen je naporno trenirao u prethodnom periodu, tako da se taj trud i isplatio. Pre toga smo imali takmičenje, master takmičenje u Bugarskoj, isto smo, da kažem, ostvarili dobre rezultate. Još jedna novina za nas i jedan uspeh je to što smo ostvarili mogućnost da se takmičimo na Evropskom master prvenstvu koje će se organizovati ove godine u Beogradu. Tako da naš predstavnik je Marko Vlajković, koji je isplivao dve norme na 50 i 100 metara slobodnim stilom. Tako da vidit ćemo se, treniramo jako i nadam se dobrom plasmanu. Koliko članova trenutno imate i da li ima interesovanja? I prošlog puta, kažem, smo pominjali Božićnu školu sportova, kako, na koji način se to članstvo omasovljuje. Pirot zaista jeste sportski grad, imamo i dobru infrastrukturu. Plivanje jeste jako popularno sport u Pirotu. Brojimo 50-ak članova u svim, da kažem, nivoima škole. Tako da samim učešćem na takmičenjima, promocijom kroz medije, mi ostvarujemo, da kažem, tu masovnost. Šta je sa onim najmlađim članovima, da li dolaze? Da, naravno, dolaze. Najmlađi uzrasti su 5-5,5 godina, tako da redovno dolaze, ne propuštaju treninge i tako.